A šta je na njega? A? Ali dođi malo ljeba za ovo. Ne. Eto, pojedo ti to. Ima ukus kopita. Isto kao da sam kravu za nogu ujeo. Živu, pa me ripnula. Ja tako se osjećam. Dalje. Šta je dalje? Aha, ovo. Vidi, kašikice je bovke tvoje. Bolja je ovo. Za čmičak. Odličan. Au. Ja, ovo je dobro. Ćemo li ići posle neći dedemo?